ide, možda snimi i drugu. Ajmo, prva je snimljena. Ljudi onu malu loptu pa nam na ljelicu, gleda ono, ono nogometu, to smiješ. Tu dečki igraju, nemoj tu ići. Gabriel. Thank you.
Da ćemo im loptu kad se spasi. Igra. Trica skliza, ovo skliza, nemožete.
da imaju oni. Bilo je golf sve vlajs, da. A mi imamo... Nula, mi smo na 8, 9. Da 9 je 9, taj. 9? Da. Kako vlaži, ali... Kukurac. No, da. Pa se gađa. To je bilo, znači da bilo trenutno. Juz nije postavio, Andres znamo. Dino pokušava popređu malo krepo na 3 plus 1. Da, da, da. Ajmo sad na 3 uđemo u seriju šuta. Evo ga. 9, 11, 11. Ajmo, vlasti se, kod, kod. Ne, kod. Juz, kod. Sada, da, uđi, kluvo! Ne! Go! Imamo 19, 12. Ne, ne, 3-ca je bila 9. Sada, čekaj, čekaj. Nemoj lagati. Gdje smo, daj, pojel sam 3-cu, to je 11 i sad. Da, da, da. Ajmo bar poginuti. Ko u Vjetnamu. Možemo to, Mat. Gleda, nema više snage. Evo da vidim, lopće kaj snima. Ako mi snima, možete ići kući. Ovo kratko, ovo će biti brutal comeback. Još uvijek snima, ajmo. Ovo će biti brutal ajmo. Comeback. Neće biti comeback, Nino, samo... Ajde, nema stajanje.